不见你。Kakav bre pod, ajde idemo da trčimo. Koliko je sati? Sati? Taman za trčanje. Ajde, dosta je gledanja serija cijelu noć i spavanja do podne. Ma ja bre, ženo, nemam ništa da obučem za trčanje. To ti nije izgovor. Ja sam ti sve smislila. E, vidi, imam za tebe tri kombinacije. U ovoj prvoj, ovaj sportski brus će ti pomoći da ti sve ostane na mestu. Toliko je fleksibilan i rastegljiv da i prilikom kretanja ništa se neće pomeriti. Znaš što je najbolja stvar? Što tkanina ostaje suva na dodir čak i prilikom znojenja. E, vidi sad, ova druga kombinacija. Pogodno ti je za trčanje. Zašto? Ove funkcionalne helanke su takvog materijala da se brzo suše. Vidiš ti imaš pozadi sad. Ovaj detalj koji reflektuje svetlost pomaže ti da te vide u mraku. Još jedna stvar koju imaš pozadi jeste džepić za ključeve. E sad, ova majica, vidiš sad ovde pozadi imaš ove rupice kao mrežicu. Ona ti cirkuliše i reguliše vazduh. E, ovaj sportski brus koji imaš ispod ostaje stabilan zbog elastina koji ima u sebi. I tako ima tu jaku podršku, čak i namenjeni za sportove kao što su skijanje ili vožnje bicikla. Super. Viš treći sad. I za kraj imamo ovu klasičnu skroz crnu kombinaciju. Pogodna ti za sve sportove, udobna je. Ovaj materijal lagano pada, elastičan je. I vidi, na leđima imaš istu mrežicu da može lakše ti cirkuliše vazduh. E, i to smo rešile. Idemo da trčimo. Panja, što radiš sad? Ja idem da spavam. Ti ideš da trčiš. I to što više. I što duže. Na mene tiče, trči ceo dan. Dobro se ja naslao.